Nastavljamo naš jutarnji program, naš gost ovoga jutra, rejti gospodin Ljubiša Ristić. Ljubiša, dobro jutro, dobrodošli. Evo, doveli ste Ljubišu da me i on napada. Nije dovoljno što me napadao Ivica Dačić. Marića, ja da napadam Marića. Koji je bio novinar duge kod mene. Ja sam digao ruke od napada na njega. Ima 20 godina već. Znači, bezbedan je. Ne moram da ga branim. Vidim njegovu ulogu u ovim izborima. Kakva je moja uloga? Nemam nikakvu ulogu. Ništa. Samo ti se Nestorović provukao. Svi ostali. Čekaj, ostale sam u propasti. Obradović, Čeda, Šešelj. Sve ih ispod cenzusa ostavio. Svi su propali koje ti ovdje raskrinkavaš. Evo i Boris Tadić. Joj, Tadić, joj, stvarno, Mariću, gde će vam duša? Tako da je veliko pitanje, Katarina, dobro, ali to on je sad tu prisutan, ali sve jedno, za koga on radi u stvari? Pa ja ne znam, evo ja... Za koju službu? To je dilema, to je ozbiljno pitanje. On koji se stalno kune u 5. oktobar, znaš, on je kao... Trči u Evropu, ne znam šta. Evropa, NATO i to. On je sada zapravo na ovim izborima likvidirao sve ostatke 5. oktobra. Ali poguraju rusku listu, samo da vam nešto kažem. Ruska lista dobila jedan mandat. Čak sam i rusku listu pogurao. I njih je. Molim? I rusku listu je pogurao. Ma sve. I oni jedan mandat. Jedan mandat dobili. Imaju. Ne znam što rekao predsjednik Vučić, ko je ta neka stranka, ima neka ruska. To sam samo ja pušao. Oni su redovno bili naši gosti, majke mi, mi smo ih tako upoznali. Ali u 6 ujutro. Dobro, ko rano rani? Čekaj, ko je tebe ovdje zabranio na ovoj televiziji? Šala na stranu, ja sam vidio samo da su mene sačuvali, poslije 2 nedelje nisi smeo da me zoveš u program ovdje. Ko je to zabranio, ovi evropski? Nisi smeo da me, ne znam ko ti je zabranio. Ko, NATO? Ali nisi smeo da me zoveš, što je mene sačuvalo da uopšte opstanem, razumiješ. Inače bi ti bio ovdje. Kao javna lično sreditelj, umetnik i tako da. Čekaj, evo, ja sam gledao na televizijama gde su te vrhunske predstave, Zadruga, Farma, ne znam. I oni tebe hvale kao najvećeg reditelja. Doktor Nestorović provukao. To meni nije jasno. Pa ni meni nije jasno. Ja ga čak nisam ni puštao u ovoj kampanji. Marić je kampanju za Nestorovića počeo da radi 2019. kad je korona počela. Tad je Nestorović i doktor Nestorović bio naše zaštitno lice. Pre korone. A to je u stvari, ja znam zašto kod Marića. Pošto je doktor Nestorović bio Bojićev pomoćnik, državni sekretar u... Kao kadar SPO. Kao kadar SPO-a. I pošto je Marić onda uočio potencijal Nestorovića, politički potencijal, on ga je praktično odveo kod Đinđića i Umao nije postao ministar zdravlja. Ne znam za ko je sprečio zapravo Đinđića da ga postavi za ministra zdravlja i onda ga je Marić držao na ledu, držao ga je 20 godina. Ali spremio sam novi projekat. 20 godina, očekao je... Pa nije to preko noći nastalo, pa vi više bar dovoljno poznajete Marića. Držao u rezervi, čekao je pandemiju, da krene cela stvar. I onda ja sam tu vidio doktora Nestorovića kod Marića i tu smo se upoznali. Ja sam vidio ovaj jedan veliki, simpatičan čovjek. Ima stalno poštapalicu, znaš. Rekao, ova ima šansu, politici gotovo. Mi smo sa njim i tada razgovarali. Mi smo sa njim razgovarali, ako se sećate, kada smo ga pitali da li je želeo nekad u životu se bavi politikom. Rekao je da mu je to uvijek bila dilema, ali da nije želeo zato što je hteo se bavi svojim poslom. On je sad u penziji, on je čovjek sad u penziji, on je završio i sada ima vremena se bavi politikom. I možda će neki novi penzioneri da se pojave na ovo. Ne, to je sad interesantno. Dobri rezultati. Evo, Beograd 5,1, na Republici 4,7, Mi glas iz naroda, a imajmo u vidu zaista da je to bila jedna od retkih lista koja nije imala nikakvu kampanju, oni se nisu pojavljivali. Čak i kod nas se nije pojavio nikad. Ne, nije bio kod nas. Ako sad optužuju Marića, od jutra samo mene šalju poruke, Katarina reci tako i tako, kažu da smo mu mi pomogli, ali jesmo u zadnjih 20 godina, ali za vreme ove kampanje nije gostovao. Dobro, ali imam ja nove kandidate. Nije bilo potrebno. Marić se sprema za 27. Evo, ja se spremam već za izbore 27. I imamo ovu gospodju koja ima formu kako da se prezimi, kako da se obezbedi za čitav život. Može sad, ona gospođa. Ne znam koja je gospođa režija, pustite, nadam se da znate šta radite. Ne bira reči. Šta je s režijom? Puštajte. Pa plaši se. Što se plaši? Proslava pobede. Evo, Katarina, ti si pobedila prvakinja Srbije u modernom plesu. Kako igra? Odlično. Čekaj, šta mu daješ, koji ocen? 10. Samo neka se igra i neka se peva, vi znate da je to moj moto. Dajmo gospođu, neka nađe režija, moju kandidatkinju koja ima rešenje za sve probleme u Srbiji. Molim vas, pustite kandidata za 2027. iza koje stoji kolega Milo...
Evo, gospođa. Ona ima rešenje za sve probleme. Pa jeste. Da vam kažem nešto. Ovo je tuga što je ova gospođa... Čega? Pa dobro, mnogi su iz zatvora napravili karijere. To je meni Dražen Budiša rekao još 71. godine. Ja ću sad malo da idem u zatvor, ali to je važno za moju političku karijeru. Da, ali eto, nije imao sreće protiv Tuđmana. Nije imao sreće, da. Iako je intelektualac radio u sveučilišnoj biblioteci, divan čovjek, pametan čovjek. Jeste, da, da. Ali imamo još neko kandidata. Režija, pustite još da vidimo, pa ćemo da... Sve ove kandidate naše za sljedeće izbore. Čekajte, neko nam je oteo režiju. Čekaj, da nije ova opozicija preuzela režiju. Da upali su na Happy televiziju, gotovo je Marić. Čekaj, upali su neki teroristi, ovi što demonstriraju. Ne, ovaj na mostu mi je ličio na jednog od ovih iz Ne davimo Beograd. To Ne davimo Beograd, pa pobjegao na most. Što je teo da skoči s mosta. Tu ja mislim da je... Čekaj, dajmo prvo onaj... Nemojte, Marišu! Sada objasnimo o čemu se radi. Nisam od jutros. Mi nismo hteli da kršimo izbornu tišinu. I meni su javili da kako izgleda kuća Đorđa Miketića, koji je imao neki skandal, pa se je povukao. A on je do kraja učestvovao u kampanji i Đorđe Miketić je svoju kuću ukrasio za ove izbore i da vidimo kako izgledava njegova kuća za ove izbore. Da vidimo snimak, samo onaj live show na kući. Dobro, nećemo više da reklamiramo Đorđa Miketića, on je pali bora srpske demokratije, ali on se ne predaje. On je ovako ukrasio svoju kuću i za vreme izborne tišine to je svetlo. Znači on je kršio izbornu tišinu. On je kršio sa ovim live showom i ukrasima na kući. Mariću, molim te, ozbilji se, sad imamo člana Fiskalnog saveta ovde. Naš gost, profesor, doktor Bojan Dimitrijević. Nemoj sada više ove tvoje viceve, razumeš? Ako ništa drugo, makar zbog toga, da. Do sad smo Katarina i ja raskrinkavali Marića kako je uništio sve ove kandidate. Osim Nestorović. Samo Nestorović mu se provukao, zato što poslije dve nedelje kao ni mene nije zvao više u emisije i on mu se izvukao. I zato je Nestorović uspio jer nije gostovo. Marić mu je učinio što nije bio. Svi ovi Šešelj, Čeda, Čana, Čija, Dadić, što je sve Marić učinio. Jer da ga je zvao, ne bi ovako dobro prošao. Profesor Bojan Dimitrijević, tebe je zanadeo, učestvo se u mnoge emisijama sa profesorom Nestorovićem. I ti si čovjek, pored ozbiljne akademske karijere u ekonomiji, koji je radoznao čovjek, otvoren za nova znanja i često si sa Nestorovićem razgovarao i o medicini, i o koroni, i o raznim teorijama zavere. Njega su napadali i čak su tražili da se ova televizija zabrani, tako je bilo na demonstracijama, zbog davanja šanse raznim ljudima poput Nestorovića koji su za ravnu poču, za harp, za razne stvari. A sad, juče su ga zvali da pređe kao na stranu Đilasa i Marinike Tepić. Je li tebe to iznenadilo? Pa ne, mislim, iznenadilo me je, moram priznati da su ušli u parlament. Ne zato što mislim da ta grupacija nema... Čekaj, te ljude poznaješ, to znaš sve. Ne zato što mislim da ta grupacija nema politički potencijal, tamo su pametni ljudi, ali je nekako atipično, izbori i politika imaju neke svoje zakonitosti, pravila, jel? Treba da imate stranku, stranka treba da bude etablirana, treba da ima odbore i infrastrukturu, treba da uložite ozbiljno... Bitan je duh. Duh je nešto što sva politička ograničenja... Pa dobro, evo, pokazalo, mislim, kako ja kažem, neko u šali tu grupaciju, jer oni još, ja mislim, još uvek nisu stranka, tu grupaciju mi, neko zove Happy koalicija, jel? Ne, mi ništa nemamo s njima. Ja hoću da kažem, ja sam odmah rekao, ja sam odmah rekao. Nastupajući različitim povodima, oni su vršili neku kampanju tokom nastupa na Happy televiziji, u aktuelnostima, u Ćirilici, u jutarnjem programu, u Posle ručka, u tim formatima koje ima. Ja sam mislio da sam stručnjak za voditeljke, ali nisam sanjao da sam... Ti si, Mariću, ako mogu na ti, mada u emisijama, što kaže, treba biti formalan, Ćirilica koju smo imali pre dve nedelje, Marić je rekao, evo, i kaže, na 4.8 su. Ja nisam tada verovao... Čekaj, ja sam to rekao i pogodio. Pre početka emisije, da.
Nije, mislim, bilo rečeno u emisiji, ja imam dobro pamćenje. Tako da si zaista to rekao, naravno, delovalo je kao šala, jer ti mnoge stvari kažeš u šali, ali se ispostavilo da... Ispostavilo se da je eto to bilo tako reći pogođeno. Jel mogu ja nešto ozbiljno da kažem? Ovo je vrlo ozbiljno. Ne, bilo je tako, je stvarno bilo ozbiljno. A evo, ti si čovjek brojki, tačno sam rekao. Milomire, pošto je krenula ozbiljno, da nešto ozbiljno kažem. Ja smatram da su zaslužni za uspeh SNS-a na republičkim izborima, za uspeh na beogradskim izborima SNS-a. To je najveći rezultat naprednjaka na beogradskim izborima. Samo trenutak, i za uspeh grupacije Nestorovića, najzaslužniji je zapravo Proglas. Ova grupa glumaca koja je išla po Srbiji i proglašavala sve šta god im padne na pamet, zato što su oni natrali ljude koji nisu imali nameru uopšte, misleći da je to rešeno sva šta da izlaze na izbore. Oni su izašli na izbore, ali ne da glasaju za opoziciju i za Proglas, nego da glasaju za SNS, za ovaj, kako zove, Nestorovića i tako dalje, oni su kontraefekat postigli i zapravo su oni pravi razlog da se ova stvar ovako odigrala i da ovako desila. Zato što druga kampanja tamo nije bilo nikakve, ništa. Ti lideri opozicije se uopšte nisu pojavljivali stvarno, sem što su rekli da treba genocid u Srebrenici, treba priznati Kosovo, treba uvesti sankcije Rusiji. I uvesti sankcije Srbiji. Oni su tražili i Srbije. Ali shvatate, sve to je ono što profesor Nestorović stalno protiv toga govori. I normalno su ljudi glasali za njega i za SNS, gde opet predsjednik kaže ne dolazi u obzir. To su crvene linije preko kojih nećemo preći. Oni su istirali ljude da glasaju. Ovaj kao višak glasača na ovim izborima, ova izlaznost i tako dalje je posljedica te kampanje u stvari. Ljude su zvali na izbore i dobili su odgovor. Ali evo, zašto ekonomski rezultati nisu bili adut na izborima? Pa, nije da nisu. Fabrike, putevi... Nije da nisu, ali da vam kažem, ja naravno nerado pričam o izborima u ovom političkom kontekstu, ali samo da neke stvari, delimično se slažem sa ovim što je naravno gospodin Ristić rekao, na primjer šta je meni zanimljivo, u gradu Beogradu, jer Proglas je smišljen da poveća izlaznost onih koji ne izlaze, ja mislim da su oni dobili 15-20 hiljada glasova više. I to je naravno pitanje da li su se ti glasovi prelili recimo od nekih kojima ranije su pripadali. Oni su izvukli na izbore i druge ljude. Da, izlaznost je u stvari na ovim izborima, jer ja sam konsultovao sad dolazeći ovde čoveka koji je ekspert, izlaznost na ovim izborima je manja nego je na prošlim. Znači Proglas u stvari nije postigao svoj cilj da poveća izlaznost. Možda je donekle povećao izlaznost grupacije koja je glasala za... jel, ajde da je nazovemo Đilasova koalicija. Ja mislim obrnuto. Da je za suprotnu stranu povećao izlaznost. Tu su ljudi izašli koji nisu izlazili. Može se i tako tumačiti. Glasali za Nestorovića, jedan broj ljudi koji je od SPS-a prešao za SNS. Grupacija okupljena oko Nestorovića, jer je svima nekako lakše da tako kažu, nego da je nazovu po ovom njihovom imenom. Da je ta grupacija delom uzela i ove, da kažemo, uslovno rečeno, proruske glasove, ali ne proruske glasove ukupno. Potencijal proruski je, ali naravno oni ne učestvuju na izborima programski. Da je delom otišlo i od SPS-a, delom je otišlo i od Dveri. Nekako je ovaj... E sad, da se vratim na ovo vaše pitanje. Vi kažete ekonomija. Pa pazite, percepcija većinske javnosti je da je ekonomija, da kažemo, područje SNS-a i Vučića. I da je on pokrio ceo taj prostor. I da nemaju šta da tražete. Jeste, gotovo da se niko onda nije ni bavio tom temom. Ovde u stvari je ova koalicija oko Đilasa, ona je trebala svoje biračko telo da uveri da je apsolutno protiv Vučića. I to je bio njihov politički problem. A onda su napali Vučića da on napravi referendum za i protiv. A Vučić je nekako uspeo da ubedi najveći deo biračkog tela i to je vjerojatno dobrim delom i tajna i njegovog nešto boljeg rezultata, jel? Da, jer čini mi se da je na nivou cele Srbije na republičkim izborima negde oko 150 hiljada glasova više, da je on zapravo napravio dobre rezultate u ekonomiji. Ja to tako čitam. Naravno, to niko nikad neće reći. Pa evo, agencija France Press je juče objavila, na primjer, u toku prebrojavanja glasova, da, to sam video, da je
Vučić pretvorio izbore u referendum za i protiv Vučića. Oni, su... oni sve to rade. Oni... Misleći na taj način da ali Vučić je, moramo se priznati, šta god ko o njemu mislio, tu neverovatno vešt. On stalno uspeva da organizuje atmosferu za i protiv i u atmosferi za i protiv on očigledno ima mnogo više onih koji su ali za, ovo, nego protiv. Da, ali taj prostor ekonomije u koji ovi ne smiju da se petljaju drugi, prosto zato što su rezultati vrlo jasni. Čak su ambasadama njih pitali, evo Vučić je uradio tolike stvari, šta ste vi uradili? I oni nemaju odgovor na to pitanje. Ne, pazite, vlast ukoliko ne zabrlja, zaista ima najviše šansi u ekonomiji, jer su sve poluge, instrumenti u njenim rukama. Od novca pa nadalje. E sad, naravno, ja sam govorio jednom baš u Ćirilici da se meni činilo da je opozicija mogla da koristi mnogo više socijalne argumente u kampanji. Međutim, oni su zarobljenici te neoliberalne ideologije i oni nemaju ideološki nisu spremni na taj korak. Ovu garnituru opozicije je u propasti onaj koji mi je rekao da iskoriste ribnikar, školu i ove stvari, Mladenovac, da iskoristi za političku kampanju i za napad na državu. To je, mislim, taj koji im je to rekao, taj ih je uništio stvari. Zato što to možda traje u prvom trenutku dok su emocije jake, dok se svima plače zbog tragedije, zbog svega, ali vremenom ta stvar se pretvori u svoju suprotnost. To je i neukusno korištenje tragedije kao političku. Jeste, i to je ono što je praktično od početka krenulo i to je jedna inercija koju oni nisu mogli da napuste i praktično su se sakrili iza toga. Svi lideri opozicije su se sakrili iza te stvari. Teorijski vlast je kriva za sve. Jel? Teorijski. I vi uvek možete da kažete ma, neodgovorna vlast, ma drži udri. Ali nekako zaista ovo je bila jedna neverovatno tragična situacija, neverovatan sticaj okolnosti. Daj Bože da se nikad ne ponovi. I vi ne možete celu listu da nazovete po tome i mesecima to traje. I da mesecima to bude zaista jedini povod za proteste, jer će, što kaže, naš narod nije tako glup, on će steći utisak da je ovo bila neka vrsta programiranog okidača za proširivanje nezadovoljstva i ljudi sve više shvataju da mnoge stvari danas tako funkcionišu. A druga stvar je i naprimjer, ja sam jučer video to mediji u Crnoj Gori, naprimjer, ubiše se najavljujući novi 5. oktobar, bit će ne znam šta će, bit će sve to. Pa najavljuju večera. U stvari, to pozivanje na 5. oktobar ih je zapravo zakupalo. Nema ovdje više iluzije o tome šta je bio 5. oktobar. Ali vidite, ima još jedna stvar, pazite, koja negde za opoziciju nije ohrabrujuća, ja bih rekao. Čekaj, kraj ove političke garniture, ove opozicije, možemo i to malo. Neka nova generacija, neki drugi. Možemo i to malo, tu ima dve rečenice. A ne, pa gledat ćemo ih u parlamentu, ipak 4 godine. Ne, ali pazite. Nije to kraj, to je, samo što se pojavit će se ti koji su sad krili, oni će sad pojaviti u parlamentu. I opet će da nastave istu priču. Ne, definitivno ovo je kraj Šešelja, kraj Tadića, Čede Jovanovića, pre toga su već završili Dinkić i Vuk Drašković. Znači, na kraju krajeva Demokratska stranka može sad da opstane po svemu sudeći samo deo neke velike opozicione koalicije. Znači, ta politička scena koja je bila s kraja 90-ih i tokom prvih 20-ak godina... Završene, pa završene su i 2000-te su završene. Pa da. To je to. Da, međutim, ovo sam ja hteo da kažem, što mislim da je negde, nije baš ohrabrujući za opoziciju, ali ja uvek pokušavam da objektivno analiziram. Pazite, Milošević je vladao, ajde od 8. sednice, da kažemo 14 godina. U uslovima najstrašnijih hermetički zatvorenih sankcija koje ikad jedna zemlja u istoriji ekonomskoj dobila. I ratova, i hiperinflacije, i pritisaka, i raznih čuda. Programiranih ubistava. Pa je trajao, da, programiranih ubistava sasvim sigurno. Pa je trajao 14 godina. Vučić nije napravio izolovanu Srbiju, nema ni jednog od tih problema. Znači, hoću da kažem, ako se vlast dobro etablira, može dugo da traje. I nije tako lako naći prostor za opoziciju koji može da im, a pogotovo ne sa idejom
Pazi, ti si u stvari NATO stranka, a 80% Srba je protiv NATO-a. Ti hoćeš sankcije Rusiji, a 85% njih ono. Ti na mala vrata, verovatno ne znam da li su rekli javno, govoriš o priznanju Kosova, a 95% građana Srbije protiv toga. Ti ne kriješ da bi Srbije optužio za genocid u Srebrenici, a 90% Srba je protiv toga. Ne može to da proći. Ali ono što profesor kaže, treba dodati još samo jednu drugu stvar. Milošević ima na kraju cele tog svog 14 godina, on ima sobstvenu policiju, vojsku i sobstvenu partiju i tajne službe protiv sebe. A Vučić nijedan od tih elemenata nema protiv sebe. Ne, ovo posle 14 godina je bio završni čin. Jeste, ali kod Vučića nije prešla partija na drugu stranu, nije prešla policija, nije prešla vojska, nisu prešle tajne službe. Koliko god spolja neko pokušava sve to. Ostalo je na Šormazu i nekako se zove ona ministarka bivša koji su prešli na drugu stranu i niko više. I njemu praktično, onaj koji je zakazivao ove izbore, on nije shvatio šta Vučić u stvari radi. Oni su tražili izbore, pa su onda rekli ne, ne, nećemo, pa se predomišljali sve. A on je u stvari... A Srbije protiv nasilja, to su bili zahtjevi protesta da budu izbore. On je u stvari zakazao izbore koji ćemo omogućiti da očisti partiju od onoga što je bahato, što je loše, što je nesposobno. Ali evo, Šormaz sad napada Đilasa, zašto je uopšte tražio izbore? Ma dobro, Šormaz neki živi zdrav. A SPS će uzeti u svoju koaliciju zato da ne stvori od SPS-a glavnu opozicijalnu stranku. Pa dobro, da. Ali pazite, vidite, meni je tema Kosova ekstremno važna. Mislim da je Vučić uspeo da se izvuče od tih optužbi da je prihvatio Scholz-Macronov plan. Ali sad ne bi smeo da pođe tim putem. Ja uvek volim da malo pomognem da se neke stvari usmere. Znači, ne bi smeo da ide tim putem, jer po mom mišljenju, tablice, pasoši, ovo ono, ne. Doći će trenutak kad se promene međunarodne okolnosti da se pitanje Kosova stavi na dnevni red i da se kaže braćo Albanci, Šiptari, kako god hoćete, ili prihvatate autonomiju u skladu sa našim ustavom ili ćemo pitanje da rešavamo na drugi način. Zato se ja ne bi zamajavao oko Scholz-Macronovih planova i ostalih stvari. Ali tome su služili ovi izbori. Da se dobije legitimitet za tu politiku. Da nije bilo ovih izbora, slušali bismo jednu, dve, tri godine to, da li Vučić uopšte ima legitimitet da vodi tu politiku. Jer hoću da kažem, meni je za Kosovo... Vodi sam. Meni je do dalje za Kosovo jedina prava politika kupovina vremena. Do nekih novih okolnosti. A one moraju da se razreše drugačije. Dobro, ali i Zapad kupuje vreme. Kad je Kosovo, svi kupuju vreme. Niko neće rešenje te stvari. Nenad Stevandić, predsjednik Skupštine Republike Srpske, je pred izbore rekao kome bi ostavili svoje dete, Vučiću ili njegovim oponentima na da je izbor jednostavan. Kakva je situacija sada posle proglašenja ovih prvih preliminarnih rezultata? Gospodine Stevandiću, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, pozdrav za vas i vaše goste i gledalce. Pa ja sam htio pre izbora rekao da nema suštinu lidera sem Vučića koji odaje neku ozbiljnost. Znači, baviti se nekim hedonističkim životom, ne znam, znate kako je to bilo, zakupljivati lake dame, šmrkati kokain, to nije ozbiljno. Znači, baviti se politikom u sve to je nemoguće. A onda upućivati tako ružne poruke nama u Republici Srpskoj pred izbore, odricati se bukvalno Kosova, to je neozbiljno. Znači, ta ozbiljnost je ucela na svijet birača u Srbiji. Ja želim da čestitam pobjednicima izbora, da se stabilnost nastavi i uvažavajući, da kažemo, neki pristojan rječnik, moram da ukažem jednu stvar koja me rastužuje ili možda i prepadne. Od noća se počinje neka teško generisanje mržnje prema nama iz Republike Srpske. To je vjerojatno alibi zato što su izgubili, ali u tom alibiju su velike i opasne stvari da se ta mržnja toliko preliva na ovu stranu Drine i da se mi targetiramo kao neki uzrok njihovog poraza. Ne, oni su izgubili zato što su zatvarali fabrike, zato što su topili avione, ove tenkove, rasturali avione, zato što su imali veliki broj nezaposlenih. Izgubili su upravo od onih koji su otvarali fabrike, nabavljali avione, nove tenkove, opremali vojsku, pokazivali napredak. Oni su zato izgubili, a ne zbog nas iz Republike Srpske i Srba sa Kosova. Generisanje mržnje kao alibi za svoju nesposobnost prema nama je ono što mene sada brine. Završit će se i ovi izbori, ali ta mržnja možda bude opasna. Ja ne mogu da razumijem
takav rječnik koji čujemo. Pa na kraju krajeva i mnogi ljudi koji su bili u tom proglasu su porijeklom iz Republike Srpske. Ja, supruga i dvoje sinova imamo prebivalište u Beogradu 30 godina. I ja ove godine nisam glasao u Beogradu, glasao sam u Banja Luci. Nikom nije smetalo kad sam glasao u Beogradu u vreme Borisa Tadića. A sad nisam ni glasao za Beogradski parlament, a optužujem se da sam ja na nešto uticao. 12.000 birača je bilo upisano u Republici Srpskoj. To je jedan mali broj koji ni na što nije uticao. Znači, Srbija je odlučila koga hoće, a koga neće. I sada tražiti alibi generičujući mržnju prema vlastitom narodu, to je nešto što mene strašno zabrinjava. Ja ne mogu da ostanem nijem na to. I da budem iskreno sa svojim prijateljama i u Beogradu razgovaram čitavo jutro, to mora da se spreči, razumiješ? Ako si nesposoban, ako te narod neće, pa ne može sad da ti bude kriv što je Vučić ovo ili ono i što mi iz Republike Srpske imamo takav stav. Srbija te neće, srpski narod u većini te neće. I to zašto te neće, krivica je u tebi. Nije krivica ni u kome drugom. A ta ozbiljnost, da kažemo, to je ključna činjenica. Ja kad sam to napisao na Twitteru, pa svi objavili da imate sve političare u Republike Srpskoj za komšije. I da ne daj Bože se razvoli dijete, žena, da morate negdje ostavite neku vrijednu stvar, auto, pa da bi to ostavili iz ove građanske opozicije ili tuga dvojke, ili bi ostavili kod Vučića. Objektivno čovjek odaje utisak ozbiljnosti, djeluje stabilno. Ovo vam je sve sumljivo. Ovi ljudi koji prije podne se odriču Kosova, a popodne Republike Srpske, pa u koji on napredak vode? Oni vode u strašnju razgradnju vlastitog nacionalnog tkiva i državnog tkiva. I ono što je za mene velika poruka, Beograd nije antisrpski grad. Beograd je grad ozbiljnih ljudi koji dobro promišljaju i to je, mislim, Ljubiša Ristić već rekao, da li sinoć ili jutros, to podcjenjivanje Beograda, napravljanje od njih nekih suroga Srba, nekih posebnih Srba koje baš boli briga i za državom i nacijom i vjerom i kulturom, da je to sve neki poseban entitet koji je malo te ne znam nije na Marsu i koji svima drugima upravlja, taj projekat je propao, to je najpozitivnije na ovim izborima bez obzira ko je pobjedio. Znači, Beograd je ostao veliki i kosmopolitski, ali i veliki srpski grad, koji čuva srpsku i državu, istoriju i kulturu. To je za mene velika poruka i zato je tolika histerija svih ovih ljudi koji su bukvalno finansirani da Beograd ne bude takav, nego da Beograd bude nekako, ne znam, nije mjesto koje je nadsrpsko, nadkulturno, nadistorijsko i koje se brine za svoje male interese svog uskog kruga ljudi koji pokušavaju da nametnu svoju kulturu, svoje mišljenje, svoje poimanje i istorije i budućnosti. To je za mene najveći dobitak ovih izbora. Evo, hvala, Nenade. Kako ste vi doživjeli to što su ovdje ljudi tražili da se zabrani ulazak Srbima iz Republike Srpske na 10 godina? Maltene tražili su sankcije na Drini, tražili su trupe na Drini da stoje, da brane Srbiju od Srba iz Republike Srpske. Znači, mi iz Republike Srpske smo integralni dio srpskog naroda. Pišemo istim pismom, molimo se to istom Bogu, baštinimo iste istorijske, kulturne i druge vrijednosti i intelektualne vrijednosti. Ja moram da vam kažem da svi ljudi iz Republike Srpske koji su o nečemu odlučivali ili slali, poruke su visoko obrazovani ljudi. To nisu neki, da kažemo, neobrazovani koji su dovedeni sa nekih sela, nego ljudi koji dobro poimaju. Ja ne mogu da razumijem te poruke. To su poruke iz 1941. godine, kada je bila jedna grupacija u Srbiji, ljudi koji su Nediću zamjerali što prima izbjegle i raseljene Srbe. Sjetite se svih kolona, svih ratova, sjetite se i 1995. godine u 21. sekundi dnevnika kada je pala Krajina i tih kolona. A mi sada imamo Srbe koji su ekonomski sposobni i u Republici Srpskoj, koji kupuju nekretnine, prave firme, plaćaju porez u Srbiji i učestvuju u bruto društvenom proizvodu. Ne možete da ih odbacite i ne možete da ih nazivate pogrdnim imenima i ne možete da pozivate na zločin protiv njih, da nemaju ni pravo da pričaju. Naš, ponavljam, glas nije bio presudan. To je velika laž. To je alibi za nesposobne. Ali ta priča da se kroz taj alibi digne ta velika mržnja protiv nas, da sutra treba moje dijete da strahuje u Beogradu, koje, meni jedan sin završio skoro master na ekonomskom fakultetu u Beogradu, drugi je često jer je ljekar. Ja sam operisao mnogo ljudi u Beogradu, radio na specijalizaciji na urgentnom centru. Šta sam sada ja? Ja sam neko ko je nepodoban. Ja sam neko ko me treba zabraniti da uđe u Srbiju ili da se objesi na ulazu u Drinu zato što nekoga Srbija neće, zato što ne može neka Marinika ili neki Đilas da dobiju vlast.
Pa da li to normalno? To na jednom narodu na svijetu se nije desilo. To nigdje nema. Zamislite dva Nemca da tako jedan prema drugom razgovaraju. Ovo bi bio uhapšen sutra radi širenja nacionalne vjerske mržnje. Zamislite dva Hrvata, dva Bošnjaka, da imaju taj odnos Bošnjaci iz Pazara i Sarajeva. To je nemoguće. Ja prosto ne mogu da vjerujem čime smo mi Srbi zaslužili da imamo takve ljude koji će u vlastitom narodu tražiti uzrok svoje nesposobnosti. Oh, prekida nam se vez. Hvala. Ali čuli smo poentu, možda je to evo, i najvažnije. Ovo je nenormalno da se zabrani ulazak, da se proganjaju Srbe iz Republike Srpske, iako je to 12.000 glasa koji uopšte ne utiču na... Da. Pa da, evo, ako mogu ja kratko ću samo... Znate šta, ja Srbe iz Republike Srpske smatram jednim od najsvesnijih delova srpskog naroda, da tako kažem. Da opet sad ne budem pogrešno shvaćen. Drugo, mi treba Republiku Srpsku da čuvamo kao zenicu oka svoga, što bi rekao drug Tito. Oni bi se odrekli Republiku. I treća stvar, naravno, ja sam za koncept integralnog srpstva, šta god to značilo, u kakvoj god formi, prema tome, sve što dolazi iz Republike Srpske nam je dobro došlo, a kažem, to je izuzetno važno za celinu našeg nacionalnog interesa. Jeste, ali tu je jedna stvar veoma važna, a to je da su ovi izbori pokazali da otimanje Beograda neće uspjeti. Od koga se otima Beograd? Samo Beograd se otima, pokušava se otme od Srbije, da se predstavi da je Beograd nije Srbija. Ovi izbori su pokazali da je Beograd Srbija. I prosto, nema tu nikakve velike mudrosti. Uporni napor da se pokaže da je Beograd, ne znam, nekakva druga stvar, da to prosto nije tačno. I Beograd je odgovorio na tu vrlo zloćudnu ideju o tome da će da se odvoji Beograd od Srbije, Vračar od Beograda, Dorćol od Vračara. Mislim, to su sve gluposti koje ljudi odjednom, sad odjednom, oni su Beograd, a mi nismo Beograd. Ja sam juče rekao u nekoj emisiji, kao ovi moji glumci, razni prijatelji, koji, oni su pozorište, ja nisam pozorište, ma nemoj. Čemu je tu stvar? A mnogi tvoji glumci se odmetnu u politiku često, a tebe optužuju da si ti jedini se bavio politikom. Da, oni su ministri, a ja se bavim politikom. A hoću da kažem, to je jedno ludilo, mislim, koje sad odjednom nekakva, kao elita koja će sad da određuje ko je šta, ko je gde, da li smo mi u Beogradu, da li smo mi Beograd, da li su oni Beograd, ko je Beograd, kakve su to gluposti. Izvori su jasno pokazali da Beograd je isto što i Srbija. Naprotiv, Beograd je zastava Srbije, perjanica Srbije, na čelu Srbije. Bez Beograda nema uspešne Srbije, u tome je cela stvar. A sad jednom gledamo na izborima 1.600.000 glasova ima Beograd. 1.600.000. Pa to je ogroman deo Srbije. To je vrlo ključna stvar da Beograd odgovori na način na koji je odgovorio. I molim lepo, svi imaju pravo da imaju svoje političko uverenje, svi imaju pravo da demokratski svoje uverenje iskažu, ali nemaju pravo da otimaju grad od nas koji smo građani tog ceo život, mislim, Beograda. To je ceo vrlo ozbiljan problem. To, taj elitizam, tako zvani, to je u stvari rasizam. Evo imamo najnoviju projekciju CESID-a. Ljudi, mi smo viša rasa, vi ste nekakvi, ne znam kakvi, ovakvi, onakvi, mislim, to je sve, to je užasno ružno. Najnovija projekcija CESID-a Ipsos za Beograd, SNS 38,7%, SPN, to je Srbija protiv nasilja, 34,7%, kako se navodi na sajtu CESID-a, to su podaci urađeni na osnovu 77% obrađenog uzorka. Nakon toga je koalicija NADA, kako se navodi, imaće 7 mandata, zahvaljujući osnovnih 6% glasova. Sledi lista Mi glas iz naroda, Aleksandar Jerković, sa 5,3% glasova i 6 mandata. Lista oko Socijalističke partije Srbije osvojila je 4,8% glasova i 6 mandata. Ostali učesnici izbora za Beograd ostali su bez mandata, navodi CESID Ipsos, a ono što smo mogli videti za koaliciju Obradović-Zavetnici. Oni tvrde da po njihovim istraživanjima oni definitivno jesu prešli cenzus, ali evo još uvek rezultati to ne govore. Jedino, bolje neka ambasada da to reši. Da ih ubaci prošli put. Lex specialis. Lex specialis. Najbolje bi bilo da se to reši glasačkim listićima, jel? Možda i ambasada. Ali evo, dok mi razgovaramo, Katarina gleda Horoskop. Mi smo ovde nekoliko puta pominjali da si ti u slobodnom vremenu najveći
naš astrolog. Ma nisam da znate, imamo manje minuta, požurite. Da li si pogodio, a nisi govorio na televiziji, jesi li pogodio astrološke rezultate? A ne, nisam. Dobro, možemo malo i da se šalimo, što bi se reklo. Da. Ja sam, mislim, pogodio za sad nešto drugo, ali nisam srećan zbog toga. Ja sam ovde u nekoj od tvojih emisija rekao još u martu 2022. da će rat u Ukrajini da traje najmanje do polovine 24. godine. I da neke šanse za mir mogu da budu tek negde od jula... Nismo ti verovali. Od jula, avgusta, je li tako bilo? Da, mi smo rekli, završit će se rat. I tu je zaista bilo malo, što kaže, nekih stvari koje su pomogle. Ja moram da vas prekinem. Biće vam draže da se ja prekinem iz režije. Nego reklame. Kolega Mariću, hvala lepo. Dragi gledalci, ostanite uz program Happy televizije. Završili smo ovo izdanje jutarnjeg programa Happy televizije. Ostanite zdravo, ostanite happy.